Ma drži to. Pa drži. Čekaj. Ne. Ali ima selo. Tu. Ne sam budi prema dolje. Uci prema dolje. Zaradno. Stavi kaj. Ne, ajde pusti sad. Pusti ti. Pa to je to. I sad svima. Evo, gledaj, grane su ispred. Nema to veze. Nećemo porezat. Ne, bit će dobro, idi se bori tamo. Sad sam trebao upati kameru. Upaljene. A i tamo. Ti si trebao snimati, jesi. Odlično. Dobro, ajde, bit će dobro. Ja nju ne... Ovo moram se snimati. Ovo je bolji materijal. Dobro, smiri 2 dana, jebati. Ali ne mogu nekog boksu. Dobro je. Nije mogo drugčije. Evo ga, perfektno. Tu negdje, odlično. Ali nije dovoljno sam bokusto, a dignemo gore ovako neko drži. Ne, nije, očito nije. Ovo je eksperiment, jebi ga. Da, mislim...